Fui, Dario, to je žuti snijeg. Pa, aaa, nemoj to da radi. Zate... Imaš? Stijela. Ja sam mislila da danas mnogo hladnije, ali 8 stepeni. Proleće, brate. Jako kolima iza. Neko ja ti je to znači. Šta je bilo? Šta je bilo? Izvini, brate, kaži. Rekao ja, dobro, šta? Ajde, stroje burez. Ali imao ništa, a? Malo smo sako džonkovali. Auto je toliko prljave, gledaj. Njegov auto je tako fleka blata, vrati od nas. Dobro, šta dešava, Sanja? Gleda lik u telefon, vozi, mislim, šta je, mislim. Ljudi, nemojte gledati telefon dok vozite kola, molim vas. I lik je dok je sa mnom pričao, držao je telefon u ruci, zašto, brate? Novi ovaj, kako se zove, semafor, će me udariti opet. Ne, ajmo, idi na zeleno, idi. Da zakočim nago? Nemoj, molim te. Ajde, ajde, još jedan. Nemoj, ajde, za kontent. Nemoj! Ajde, za kontent. Znači, ovako bi udarac. Što nismo rekli da nas boli vrat? Danas smo krenuli da snijemo drugi klip i lik da se onda udario. A ono kad smo zvali lika. To isto dobro prošlo. Kud nisam uzao broje doga, neeeee. Ne, ne, spretende se. Halo, da li sam dobio lika iz Punta? Dobra auto, brate, bolje od mog, bar ne crkava. Sve je okej, sam me vrat boli. Pozvat ćete moj advokat. Moj? Može, box match. To Jake Paul. Halo, to Jake Paul iz Punta. Može, ajde, Tyron Woodley je ništa, mene neš moći zadolatiš, ajde, let's run it back. A ja snimamo kako bi se tuko Jake Paul s tomom, a ja ću biti Jake Paul, može? Pa ja bi dobio batina, brevo meni, jako bi udar, ja bi... Buraz ne bi uz 3 dana, bre. Brate, mene udari punto na parking, nije mi dobro sat vremena. Ali me vrat! Ne treba prat kola, tačno imaš otiske zločina. Evo, tu viš, ovaj tu. Dobro, nije ništa. Nije ništa. Ne, tehnički ono si udario. E, zato treba staviš onaj metal. E, zato treba staviš onaj cage, onda ne može da te udari. I brate, mi ćemo dobiti neku kaznu, brate, da prljava je tablica. Ojoj. Jedan savjet za sve vozače koji će prolaziti kroz BG ili žive u BG-u. Brzi BMW-ovi, Tesla, Ferrari i Porsche i nisu problem. Samo gledajte na puntove. Da, to da. On je nas udario ono s 5 na sat. Brat, kako je to udario neko s 80? Kad je meni s 5 ovako... Ne znam, boga mi ne znam. Ne, ne, treže, skinješ kutiju. Ajde u auto, ćemo mnogo se bolje čuva u auto. Nisam znala da se skide kutija. Nisam znala. Sada ako mi upropastiš, Dario. Ma nisam, 100%. Da, nije trebalo se otpakujem. Dario! Nijema veze i dalje će da radi. Uništio si mi, ja sam da mi gale. Uzmeš nešto, što može bude zvučnik. Lupom ovo, što glasnije. Kupili smo pesmu koja je inače copyright free. Jeste? Da. Nice. Tako da bez veze smo ovo rade. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. Možda speed ramaš. We wish you a Merry Christmas, we wish you a Merry Christmas, we wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. Wish you a Merry Christmas, we wish you a Merry Christmas, we wish... Ne, čekaj, nisi dobro, čekaj. Ne. Wish you a Merry Christmas, we wish you a Merry... Aaaaaaah! We wish you... Malo jako! Kako da mogu produžim, čekaj? Merry Christmas, we wish you a Merry Christmas, we wish you a Merry Christmas, happy... Bolja si priznaj. Skonto si. We wish you a Merry Christmas, we wish you a Merry Christmas, we wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. Uuu, brat, boli me biceps. Pod stresom smo sada od sudara, moram da se smirim. On to kao dozivam nesreću, a? Da, nemoj to da radiš. A, treba nam clickbait, treba nam content, daj malo nesreće. Nema nesreće kad si youtuber. Koliko ti je bitna estetika u životu? Jako. Boce sve mora bude belo i sivo i možda crno. Da. A glava mora biti sivo. A što se tiče estetike, odeće to mene zanima. Praviš. Ajde sam napravo malo. Dosta, dosta. U zadnjih godin dana koja ti je omljena obuća koju je skupila? Obuća? Da, šta ste najljepši kupila do sada? Ova tu. Čizma, ne? Da. Šta ste radio?
se. Možete pogledati. Piša ti u čizmu. U čizmu. Da, skroz gore u nju piša. Grito se. Kako te nije sramota? Šta ste radili pet? Lamborghini. Ferrari. Vreme je ljudi za fleksovanje. Imam najbolju devojku na cijelom svijetu ikada i za uvijek. Nije devojka. Vernicu. Pogledajte ovo. Moram je svetljenje za ovo. Piletina sa slaninom, krašak pire, ovo ne znam šta je, lebac. Čim ja ovo zaslužujem? Pa to što si mi dao da kupim kerove. Šta si ti ja dao kupila s kerove? To što što voliš kerove, ja volim. To što ja volim kerove, dobijem hranu. Da. Ako volite kerove, ćete imati šta da jedete. Ja znam da ti njih voli. Težak je život molerski. Težak je život majstorski. Molerski, ovo su molere. Farmaš. Da. Ne znam šta radim. Zaborav si kako da budeš YouTuber. Da, ne znam šta radim. Samo ću nešto kažem. Bila sam neki TikTok. Znaš ono kad tako devojka kaže kao stvari od dečka koje uništavaju interijer stana. Nek se onako baca naš onako PS5. Šta bi moje bacila? Šta hvali ti je? Ovu stolicu, brate. Stolica je dobra tišina, bre, to je najbolja stolica. Snimi kako mi čist stan. Jeste, je stvarno čist nam je stan. Vratili smo se u normalu. Zašto ovako ja nešto isprljam? Če ja nešto isprljam? Bić prljava, ne. Objasni mi jednu stvar, zašto ovo ovako? Balončići. I zašto tako roza? Može drvo lakirano sa nečim. Ma naprskaj pa šta bude. Ovo je bijelo. Wow, kako je satisfying. Malo smrdi. Malo, a, smrdi ja, čekaj. Brate. Hvala mi te lasi. Možda ovo nije bila tako dobra ideja. Ovo je bila vaša loša ideja. Da se radi unutra. Pa naduvaj brzo i beži. Ivice nisi. Moraš 360, brate. Na jednu stranu. Sad ću ja, ko, uka. Jako je loše. Boli me glava već. Sad najprek imamo napolje da duvam. Ajde da nisam rekao. Dobar si ti majstor, ali nisi najbolji. Ne, nemoj smrdeti. Možeš farbo šta hoćeš, samo da smrdi, brate. Aj, sad je odmori, ja znam se šta si uradila od svog života. Ovo piše da ne smije se koristiti unutra. Cijel hodnik smrni. Treba će jedno pola sata, sat, da si izluftio da bi ošte i nisi sve isprskala što najveće gore. Znam, misli ću tako ostaviti. Šta je ovo? Nije. Šta sam ukupila neko hrana? Mukbang time! Ne znam čega je to. Pa pistaći. Ne ste gockali. Aj, jedemo nešto dok čekamo da si izluftira WC. Ti tako smiješno jedeš, brat. Čudno je. Čudno je. Pa šta ima neki kiwi unutra me? A hoćeš ti jest. Tvoje najbolje da jedno za klip da pojedem. Niko nikada na našem kanalu nije napisao u, ali je bio dobar onaj deo s hranom. I bio nikada snio. U istoriji našeg snimanja niko nije bio u fazonu. Kad se snima neki klip s hranom? Ja hladi bio. Mi konstantno snijemo s hranom. Oh, da se bafim. Tako da je dobro. Ono šak ti ješ? Kako to ja jedem, Maj? Šak ti ješ, da. Sigurno ne idem tako. Ovo mljackam, šta? Ljubim vazduh. Ako, ako da pukne naš. Šibasin. Kad ćemo prestati da snijemo hranu kad niko ne traži da snijemo još? Sad. Da li ću konačno imati jaknu bez žvaka? Ja šta nova mašina radi. Bez žvaka, malo je ostalo ovo. Malo je ostalo dobro. To nije strašno. Ikonik žuta jakna. Za uvijek. Au, brate, ja si ga ofarbala. Užasno je, ali nije vez. Za koga je dobro? Sad ću ga staviti. Kako je bitan trenutak za vlogmaš? Užasno je, brate. Ali vas neće vidjeti od jakni. Imam jedno pitanje za tebe. Ćemo raditi sljedeće godine vlogmaš? Radit ću. Hoćemo? Tradicija, no? Pa što da ne? Gledajte ljudi ovo, šta se desi kad je veš mašina. Dobre. Puno ovo. Aj, ja, brate. Koliko mi stvari imamo u stvari, brate. Koliko mi stvari imamo u stvari. Aj, ja. Možda nećemo raditi vlogmaš, pošto je jako teško. Jeste, ano. Ako imaš list od top 10 stvari koje voliš, živih ili mrtvih, šta god, da li se tamo nalaze tvoje psi? U prvom mjestu. Možda, ja? Ti si na nultom. Znači nisam ni na spisku, a? Ti si kao van svega. Ti si van konkurencije. Ne, znaš koja je razlika između kerova i ljudi u mom svijetu? Kerovi su ti kao što imaš u košarci ono NBA i imaš svjetsku košarku. NBA je znaš ono druga liga skroz. Onako, NBA je onako aliens, znaš, toliko su bolje naš. Kerovi su... Šta pričaš ti? Kerovi su savršenija bića od ljudi. Po čemu? Po svemu. Prvo što su innocent ceo život, razumiješ. To je prvo. Dobri su duši. Da. Pa ne znam, gledaj, obrate. Ako bi neko zamislio đavola ovako bi izgledao. Ne. Dakle, kerovi
igraju se NBA, a ljudi su tako neka ABA liga, neka evropska liga. Mislim, znači ljudi koji gledaju košarku znaju o čemu priču. On se daje izjavu posle meča. Koji bi Dario hlad košarkaš bio da je u NBA ligi? Michael Jordan. Znaš ko bi bio Krikri? Iverson. Nego? Maxi Bogues. Ne znam ko je to. On bi je najniži. Jeste on tako lizo? Nije. Htjela sam da im uradim skin care šapica, zato što šedaju po snijegu. Pa smiri se, radim ti skin care! Zašto im mažeš šape? Zato što je hladno im je, naš napolje, ako budu promrzle od snijega i moram da im namažem da... Zadnja mi daje šape! I šta je sad ti njima pomogla? Pa, sada im se ta koža regenerisala, razumeš? Šta ću Krikri gledati? Neće. Krikri, pa ništa ti ne radi, čovječ. Hvala, blokiraš mi kadar, beš. Mažem ti kremu, pomozi mi da... Užasno mi ovaj kadar, be. Možda i kjeraj tete nosi stvari, ne! A ću još nešto da pitaš o Karenu? Pitaj mi slobno. Ja ću priznati da nikad nisam mislio da ću voliti uliku Karenu. Stvarno? Da. Aj duze moja mijen. Gledali smo neki stari klip, je hlad bio mali kad smo bili na Drini i mene goca budila. Ja se sjetio da se toliko sam bio se izrazio kao šta bi da nosiš Karenu u krevet, a sad se ovako jutro mi se to dešava. Šta bi rekla ljudima koji su nekada bili kao ja i nisu toliko volili psa? Oh my god! A možeš kratko da kažeš dve rečenice. Život vam može biti samo bolji s kerovima, to je prva stvar. Druga stvar, ne postoji ni jedan razlog da ne uzmete kera. Ja se ne bi složio s tom.